21. poglavlje. Gregov novi stan u Maida Vale-u nalazio se na trećem spratu savremene stambene zgrade okružene uređenim vrtovima. Sam stan bio je mali ali komforan i nedavno je bio preuređen u krem i zelenim tonovima koji su tek pomalo podsjećali na javne toalete. Ovo je baš divno, baš mi se sviđa, ushićeno je rekla Miranda dok je razgledala stan. To nije bilo u potpunosti tačno, mnogo više su joj se dopadale stare zgrade. Ali šta ste drugo mogli da kažete nekome ko vas vam ponosno pokazuje svoj novi dom? A ovo je bio Gregov novi dom, tako da će joj se vremenom dopasti. Zaista? Zagrlio ju je. Znam da nije baš veliki, ali ima svojih prednosti. Za početak, nema Adriana. Miranda ga poljubi. Adrian je bio dobronameran, ali intimnost ili nedostatak iste bila je rastući problem u poslednje vreme. Pre neko veče tamo kod Adriana, stvari su se odvijele u pravcu spavaće sobe, kada se on neočekivano vratio iz paba sa gomilom prijatelja. Videvši Grega i Mirandu kako sede u strasnom zagrljaju na dvosedu i spazivši Mirandine porumenele obraze, odsustvo grudnjaka i pogrešno zakopčanu bluzu, mahnuo je kesom sa pivom i povikao. Ups, coitus interruptus. E, ne obraćajte pažnju na nas, slobodno nastavite. Mi smo hteli da gledamo fudbalsku utakmicu, ali uvek možemo da gledamo vas umjesto toga. Pri samoj pomisli na taj trenutak Miranda ponovo pocrvene. Koliko je neprijatno to bilo, gotovo isto koliko je njihovo bekstvo 30 sekundi nakon toga vraćeno povicima iz dnevne sobe u trenutku kada je jedan od Adrianovih prijatelja pronašao Mirandin grudnjak ispod jastuka na dvosedu. Zaista, sama činjenica da nosite 70A bila je poražavajuća. Čak i ako nije objavljena usred sobe pune nacrcanih fudbalskih fanatika koji su istog trenutka promuklo zapevali u to ime. O da, mogućnost potpune intimnosti prilično je doprinosila privlačnosti stana. Nema Adriana, složila se veselo Miranda, samo smo mi ovde. Ponovo ga je poljubila, žudno zavlačeći ruke pod njegovu majicu. Čini mi se da mi još uvek nisi pokazao spavaću sobu. Grego je pomazio po kosi. Ovo ćemo da uradimo kako treba. Nema nikakve žurbe, imamo vremena na pretek. Vidi, tek je 7 sati. Pokazao je sad. A ti si ceo dan bila na poslu. Sigurno umireš od gladi. Mislio sam da prvo izađemo na večeru. Onda kad se vratimo, pa možeš da vidiš spavaću sobu. Nakezio je se. Sutra je nedelja, ne moramo rano da ustajemo. Ako želimo, možemo da provedemo ceo dan u krevetu. A mislim da moram sada da te upozorim, ja to sigurno želim. S tim što sam ja obećala Florence da će okrečiti onu sobu. Zaječala je Miranda. Odloži to. Ne mogu, danas su doneli boju. Mislio sam da si rekla da se devojka neće useliti do sledeće nedelje. I neće, ali Florence zaista želi da soba bude okrečena sutra. U suprotnom, miris boje će još uvek... Nemoj da je dozvoljavaš da ti popuje. Prekinuo je nestrpljivo Greg. Ne može da te natera da to uradiš. Šta je ona, neki gonič robova? Jednostavno je reci da ti sutra ne odgovara. Florence nije gonič robova. Ona samo želi da se taj posao završi. A ja sam obećala da ću to uraditi. Ne želim da izneverim. Greg se mrštio, ne trudeći se da sakrije svoju ljutnju. Ja sam želao da ceo dan provedem sa tobom. Ali možemo. U krevetu, naglasio je. Ne da krečim proklete zidove. Nastala je jeziva tišina. O Bože! Odjednom je zakukala Miranda. Ovo je naša prva svađa. Gde da nam se desi baš danas? Gregovo lice se nejednom razneži. Ne svađamo se. Izvini. U redu je. Ni on nije želeo da se raspravlja. Samo sam razočaran, to je sve. Želeo sam da naš prvi dan u stanu bude poseban. Obuhvativši Mirandino lice, on je poljubi. Nemaš pojma koliko sam se radovao ovome. Ja nisam gladna. Mrmljala je Miranda uz njegove tople usne. Ne želim da idem na večeru. Greg, koji umira od gladi, reče. Možemo da naručimo nešto kasnije. Mrziš li me? Ne. Usnama je pomazio njen brat. Volim te. To je bilo tačno. Nije imao u planu da upozna nekog tako brzo nakon razlaza sa Chloe, ali to se dogodilo. Pronašao je Mirandu i nije želeo da izgubi. Osetio je kako podrhtava u njegovim rukama. Zaista? Zaista. Miranda je zatvorila oči. Na ovo je svakako vredalo čekati. A kad se samo seti da je želela da pobegne sa one užasne dobrotvorne zabave koju je priredila Elizabeth Tumble, otišla je tamo samo zato što je Florence insistirala i mislila je da će se tamo možda pojaviti čovek željan braka sa znacima ja volim pelene u očima za Bev. Onda ne moramo više da čekamo, jeli? Njeni posramljujući neuvežbani prsti petljili se oko gornjeg dugmeta njegovih farmerki.
Mislim da bih volila da vidim spavaću sobu sada. Toliko smo čekali, zadirkivao je Greg. Da li si sigurna da ne želiš da sačekamo do sledećeg vikenda? Miranda otkopčao još nekoliko dugmića. Sada su bili u predsoblju i gurala ga je prema vratima koja još nisu otvarali. O, sigurna sam. Njena ruka spustila se na kvaku. Vrata su se otvorila i ona je počela da ga uvlači u prostoriju. Ups. Nastalo je komešaničan grljanje. Ostava. Promrmljao je Greg izvlačeći je napolje. Pogrešna vrata. Kladim se da Matahari nikada nije imala ovakve probleme. Pretpostavljam da Matahari nije nosila Bruce 70A. Nije morala da se gnjavi sa Adrianom i njegovim prijateljima. Miranda je otkopčala poslednje dugme na njegovim farmerkama. Naslonila se na kvaku poslednjih vrata i otvorila ih kukom. Nisu ovde, zar ne? Bolje bi im bilo da nisu, reče Greg. Dovlačeći se kući sledećeg jutra u 8 sati, sva pometena i neispavana, Miranda se samo nadala da ne izgleda onoliko iznureno koliko se osjećala. O, kakva blažena noć. Nema potrebe da pitam da li si se lepo provela, reče Florence sa uobičajenim nedostatkom diskrecije. Oči su joj se smele kada je dodala Mirandi šolju jake kafe. Da li ste išli na neko lepo mesto? Miranda se trudila da deluje smireno. Proveli smo tiho večer kod kuće. Nadam se da nije bilo previše tiho. To je problem sa tim savremenim stanovima. Zidovi su toliko tanki, ne možeš da otvoriš bočicu aspirina da te komšija ne pita da li te je prošla glavobolja. Smernost očigledno nije upalila. Miranda je srknula kafu i nasmela se. Nisam imala glavobolju sinoć. Imala si nekoliko telefonskih poziva. Spretno pomerajući kolica unazad, Florence je uzela beležnicu s porukama. Zvala je tvoja prijateljica Bevi, pitala je šta planiraš za danas. Rekla je da će možda svratiti kasnije da ti pomogne. Miranda se nije previše nadala. Bevine ruke bile su suviše savršeno manikirene da bi od nje bilo ikakve stvarne vajde. Nedelja je tradicionalno bila njen dan kada se ponašala pomalo razuzdano, to je bilo sve. Bevino shvatanje pomoći svodilo se na tračarenje i s vremena na vreme pokazivanje na neko teško dostupno mesto uz znalački komentar. Promašila si onaj deo tamo. U redu koje je još zvao? Danny DeLancey. Florence je udaljila naškrabanu poruku koliko god je mogla, pokušavajući da je fokusira. Sutra mora da leti za New York, pa ga je zanimalo da li može da dođe da te intervjuiše danas popodne. Dok visim se merdevinama sa četkom za krečenje među zubima, o da, to bi bilo dražesno. Miranda je pogledala sumnjičavo, suzdržavajući se da ne prevrne očima. Nadam se da si rekla ne. Nisam, rekla sam da bi ti to odgovaralo. Florence nije pokolebala. Danas je jedini dan koji im odgovara, a već si ih dva puta odbila. Bilo kako bilo, rekla sam im da dođu u pet. Do tada ćeš valjda završiti. U pet? Ali dogovorila sam se sa Gregom za šest. Ovo je zaista bilo tako nepravedno. Da li je životna misija Dennya DeLanceya da upropasti sav njen provod? Razdvojnost dovodi do pojačavanja ljubavi. Slegnula je ramenima Florence sa razdražujućim nedostatkom razumevanja. Pozovi ga, recimo da ćete se videti u 8. Promašila si onaj deo tamo. Reče Bev suviše zauzeta prelistavanjem nedeljnih novina da bi uopšte uprala svojim akrilnim veštačkim noktom u pravom smeru. Umesto toga, podigla je obrve i klimnula ka udaljenom delu zida iznad ovratka. Vidiš, zamazano je. Sve je zamazano, gunđala je Miranda. Nagnula se na merdavinama, trljajući bol na leđa. Moraću da pređem dva put. Ovde ima članak o najboljim mestima na koje možeš da odeš da upoznaš muškarce. Bev je sedela na krevetu prekrivenom zaštitnim nailonom, puštajući da veći deo Sunday Timesa sklizne na pod. Kažu da su banje dobra mesta. Zainteresovano je podigla pogled. Nikada nisam bila u banji. Jedini muškarci koje tamo možeš da upoznaš su gojazni biznismeni pod stresom, koje su njihovi lekari upozorili da će umreti pre Božića ako ne izgube 40 kilograma. Miranda trepnu kad joj kap boje u nijansi šafrana štrcnu sa četke u oko. I svi će biti živčani jer će i mobilni telefoni i laptopovi biti oduzeti. Istina, uzdahnu Bev. Ne mogu da podnesem ljude u grču. Nastavila je da čita listu. Šta misliš o večernjoj školi za automehaničare? Puna žena koja očajnički žele da upoznaju muškarce. Žustro reče Miranda. A nijedan pravi muškarac ne bi tamo dolazio, jer bi to bilo potpuno neopisivo nemuški. Puštanje zmaja. Povikala je Bev kuckajući prstom u novine. Tako si ti upoznala sirotana. Pa tebi očigledno upalilo.
Miranda je pokušala da zamisli Bev kako na visokim štiklama nabada po Parliament Hillu, trudeći se da jednom rukom sačuva frizuru i boreći se za goli život sa drškom zmaja koji se strmoglavo prevrće. Ipak, siroten je bilo dobro ime za Daniela Dilencija. "Nisam ga baš upoznala," pobunila se Miranda. "Više sam ga izgrdila na pasja kola." "Mogla bih i ja da grdim." Bev je delovala srdito. "Umem ja to odlično da radim. Znaš, nisam oduvek radila kod Fena. Jedno vreme sam bila zaposlena u lekarskoj ordinaciji." Fljas. Boja je pljusnula s četke pravo Mirandi na glavu. "Ovo je bilo gore nego da vas kakvom bombaruju duju golubovi na Trafalgar skveru." I još žuće. "Bole me noge, bole me ruke, bole me leđa." "Daj prestani da budeš tako neurotična. Uzmi nekoliko aspirina i prestani da kukaš. Možeš da dođeš kod doktora tek sledećeg utorka, ništa pre." Zaprepašćena Miranda se okrenu prema njoj. "Molim?" "To sam ja kao službenica u prijemnoj ordinaciji kod lekara." Samodopadljivo izjavi Bev. "Rekla sam ti da sam dobra." "Ali mene stvarno boli." "Ne vidim zašto, samo si okrečila pola plafona i jedan zid." "I provela veći deo prethodne noći u strasnom žestokom seksu bez prestanka." Pomisli Miranda osjećajući se pomalo krivom. "Ipak, bolje da to ne pominje." "Mislila sam da si došla da mi pomogneš." Pokušala je da nagovori Bev. "Pomažem ti, pravim ti društvo." "Sjajno. Mogla bi da mi praviš društvo na ovim merdevinama." "Brti mi se u glavi kad se popnem na merdevine. I alergična sam na boju." Udobno se ugnezdila i počela da čita svetske novosti. "Ako bih došla u dodir sa bojom, bila bih bubuljičava kod taj tvoj zid." "Meni ne bi smetalo." "Meni bi. Uostalom, ja ću svoje da odradim kasnije, zar ne? Sredit ću te da lepo izgledaš pred kamerama." Čim je Bev čula da treba da dođe Daniel Dilensi, uzbuđeno se prijavila da našminka Mirandu. "Ništa preterano," upozorila je sada Miranda, imajući u glavi zastrašujuću sliku Zandre Rhodes. "Malo senke, malo karmina, to je sve, ne mnogo pudera." Posebno ovo poslednje. Bev je imala sklonost da se zanese kad je reč o puderu. "Nemoj da brineš, izgledaćeš divno." Saginjući se, Bev hitro dohvati svoju torbu, prepunu svih mogućih kozmetičkih proizvoda koji su mogli da se nađu u Harrodsu. "Dobro, ali pažljivo s puderom." "Veruj mi," umirivala ju je Bev, "sada ti je potrebna sva moguća pomoć." "Kakva si mi ti prijateljica." "Prava prijateljica, samo sam iskrena." "Da si mi zaista prijateljica," reče Miranda samosažaljivo. "Sad bi podigla tu veliku lenju zadnicu i napravila mi sendvič sa čokoladnim prelivom i milkshake od banane." Miranda je mazala bojom ugao gipsanog friza kada su se vrata iza nje otvorila. Čula je primamljujuće zveckanje porcelana. "Povlačim reč, Bev. Nemaš veliku lenju zadnicu i izvesno je da si mi prijateljica." "To je zaista ljubazno," reče nepoznati glas. "Ali ja zapravo nisam Bev." Miranda prsnu u smeh i okrenu se. Plavuša, lepa sa oblinama, u komotnoj majici preko širokih pantalona. "Chloe, zar ne?" "Da." Chloe se nasmešila i podigla tanjir. "Sendvič sa čokoladnim prelivom, zar ne?" "Ura, odmah silazim." Miranda je neuredno bacila četku u kantu sa bojom i skočila sa merdevina. "Inače, ja sam Miranda." "Pretpostavila sam." "Rukovala bih se, ali sam umazana bojom." "Čula sam se telefonom sa Florence," objasnila je Chloe. "Rekla mi je šta radiš, došla sam da ti pomognem." "A ne, to ne bih mogla da ti dozvolim." Miranda je nejasno pokazala u pravcu njenog stomaka. "Ja sam trudna, nisam paralizovana od grudi naniže. Ova boja je divna." Nakratko se diveći obojenom zidu, Chloe je počela da se penje uz merdevine. "Hajde odmori se, pojedi sendvič i popij milkshake." Oduševljen ovim naređenjem i željna da bude nečije mezimče, Miranda je se nasmešila. "Već zvučiš kao majka."